Aj, nemoj da me sprdate. To nije ljubav. I ta osoba kaže da ne može bez nje, a može bez mame, tate, brata, babe i ostalih stvari. Da on mene posle 5 godina svog života pita da li moja baba živa. Druže, on ne zna da li moja baba živa, ali ga interesuje da li je Dalila pored njega. Dobro, to je bilo posle 3 meseca u realitiju. Posle 3 meseca u realitiju, ali 5 godina ni znao da li ti je baba živa. A kako nisam? Ne, mene pitao. A dolazio je Čale. Dobro, ajde sad ćemo se vaditi. Pa nije dolazio Čale, jebote. On mene pitao to. Da li je umrla za mesec i 10 dana dok sam ja bio napolju, a vi bili u realitiju? Nije mjesec i nešto dana. Mjesec i 10 dana, ja sam ušao za vama mjesec i 10 dana. Ja sam tebe pitao ono kad je bilo u vezi Keve. Je li živa baba? Da, kad je Milan spomenuo za Kevu ono šta je bilo, pa da sam tu pitao. Da. Pa ti si meni i onda sam te pitao baba. Šta je sa babom ili živa baba. Što je bila živa baba? Ti ne znaš da je živa baba, za mjesec i 10 dana. Nije mjesec, to je bilo pred 2 nedelje. Dobro, sad si to glupost. Da, ja neću, eto, to je to oko porodice, pogotovo to neću slušati. Bola me kurac i za porodicu i za sve. Ja nisam sa porodicom bio u rijaliti. Ne interesuje porodice, samo sam ti komparaciju napravio. Ja i s tobom kad se, i s tobom kad se posvađam pa pričamo. Tu smo. Napolju smo se posvađali, aj ti otišao, ne znam, u Bangladeš, ja otišao u 3 pizde materine. Razumeš, druga? Ti mene emotivno ne povređuješ, ali ne, ali prostor kao prostor je uvek drugačiji. Da su meni oni bili ovde, drugačije bi, ne mogu ja, ne pričam o porodici, ti sad šaltaš na porodicu. Pa ti si sad pričao o tome. Ma, samo sam komparaciju uporedio. Pa ja ti odgovaram na komparaciju, komparacija ne ostane takva. Možeš bez Dalile, ne možeš, ništa nije jasno. Jebi ga. Ne, ništa nije jasno. Nekako ne mogu tako olako sebi da dam za pravo da uđem toliko duboko. Čak i kad imam neku... Dobro, ti nisi ni bila tu, nisi. Da. Razumeš. Ja dok sam bila s polja, meni jeste delovalo kao da ona voli Filipa. Razumeš. Ali sa druge strane, ja, dinamika njihovog odnosa, mislim, možda je najmanje muško-ženska. I zbog toga i mogu da imaju prostora da vole i druge ljude. Ali ne znači da ona nije jaka. I ne mora da znači da se oni stvarno ne vole jako. Razumeš? Dobro, za takve stvari imaš drugare, prijatelje, kažem drugarice. Ti samo. Razumeš što govorim? Ne moram se jebat s nekim. Pa možda im se jebe. Pa nek se jebu ako im se jebe. Ovdje američki reality, to baš i nije za ovo podneblje, ali okej, ja ti verujem da ti tako razmišljaš. Ali nije normalno. Nije. Neće me Dalila Dragojević, Muć, kako god se više prezivala ta žena, neće me ubediti da se onako izblamirala i onakve stvari uradila i da je prebolela za 3 nedelje. Dobro, e, vidite, kurca u slamenom šeširu. Jes, ja sam idiot, ja sam sad ovdje da pričam da joj verujem, pa narod meni napolju da se smeje, da kao što bi se ovim Đedovićem... A za koliko sam ja trebao da prebolim? A? Šta? Za koliko sam ja trebao da prebolim? Treba će tebi još vremena, trebalo bi tebi još vremena. Pa... Dečko, jesi retardiran. Legneš i boluješ. Neke stvari ne mogu. Jesi ti bre normalan? Pa što ćeš da kažeš? Da treba ljude za koje ne možemo prebolimo vežemo u podrum, ako neće da budu s nama i ovako da ih gledamo. Čekaj, ja treba sad da ja okrećem glavu od njega ovde, da ja ne komuniciram sa njim. Ne, ti si dobro rešenje dala. Ali čovek nije mogao. Ti si sve, ti znaš sve, ti retardirana nisi. A ko je on? Ma nije ni on. Ti si najbolje rešenje, ma mislim retardiran u situaciji, ne mislim stvarno da ima posebne potrebe. Ja se raspadam ovdje. Ja ne mogu više ovdje. Pogledaj. Nije, Dalila, samo si pobelela pa se vidi. Pobelela. Daj, molim te, pogledaj mi ovo. Dalila, pobelela si pa se vidi bela svetlo. Druže, nemoj zajebavat, pa vidi mene kao. Ugle mene ko mrtvak. Ali nije to, nego studijska svetla. Ovaj. Vidi, ona je sve tačno govorila. To nije hteo da prihvati čovjek. E onda ona griža savesti, pičke materine, šta sam uradila čovjeku, on se ovako dobro ponaša. Dobro, imala sam ja takvog momka, identično. Bože, otkud ovdje, ona živa. Otkud živa ovdje, živa bila. Razumeš, ona je sve govorila tačno i precizno. Oni sada od sebe prave ponovo tim loše ljude. A nisu loši kad su njih taj odnos koji, u kom se od uvek nešto je bila bio neki podsvesni ili bilo koji problem. Tipski nisu jedno za drugo, eto ništa drugo. Dobro, razumeš, znam, što ću da kažeš. Taj odnos je od njih pravio loše ljude. Kad su se odvojili, nisu bili loši ljudi, ni Dalila, ni Dejan. Da li se folirao, ko se folirao, šta je radio, ne znam. Ali ti ja kažem, nisu bili loši. Sad su opet loši. Znači, ako si u nekom odnosu loš, izađeš iz odnosa dobar, vratiš se u odnos loš,
čista logika. Znači, elementarna logika, ne treba mnogo da si inteligentan da zaključiš takve stvari. Da tu nešto nije u redu. E, sad još više nije u redu nego što je nekad bilo dok ih je činilo lošim. I oni misle da će bilo ko, bilo šta dobro da kaže. Ne može. A nije ni njima dobro. Ne izgledaju ovako ljudi koji se vole. Pogledaj ti ovo. Jel ovako ljubav izgleda, ne, gospodo? Pa, eto samo to. Ne mora ništa da je problem. Samo pitamo, jel vizualno ovako izgledaju ljudi koji uživaju u ljubavi? A ne može da izgleda kad doživljavaš šta sve doživljavaš. Ne može da budeš srećan. To u ljubavi nikad ne doživljavaš. Ne može da budeš... Ne možeš u ljubavi da se zaljubiš u drugog. Kritikuju, razumiješ da ti kao, aha, to nijedna normalna osoba ne može. Dalila, nismo zaljubljivali. Kad se zaljubimo, druže, mogu da pucaju topovi, druže, svrbe me jaja. Druže, maš puca, mogu da ti kažu, mislim, ako isključimo porodicu, ti gjeknuo tamo neki rođak, kog si volio, boli te kurac, druže, odeš čisto pro forme i to ni crninu ne obučeš. Pa nemoj da me sprdat, pa nismo ni mi s kruške pali, voleli smo i mi nekad, jebem u mater. Razumeš, peći? Znači, nije, ali jednostavno, to što je on takav prema njoj, nju koči da kaže šta ima. I to što je ona, što ona osjeća grižu savesti zbog onog što je uradila, a on to vešto koristi. I to vam je što vam je. U upotpunjavanju svojih emocija i svega ostalog. Ne kaže niko za njega da nema emocije. Ali, druže, šta nije, nije. I to je to. Ja bi sad najviše na svetu voleo, na primjer, da sam na Ibici. Ali sam trenutno u zadruzi sa tamo nekom Dalilom, sa tamo nekim Dejanom, sa tamo nekom Nevenom, sa tamo nekim Đedovićem. Razumeš? Sad eto ja tako sedim s tim nekim ljudima tu, razumeš? Ali znam ako odem tamo da ću morati da dam 50.000 evra i izgubiti ovaj novac koji sam do sada. Znači, postoje stvari prioritetne koje se kroz život rade da bi sutra bilo bolje. Ljudi, što me gledaš tako, jebemo, mamo? Sve je prosto. Ma gleda kroz tebe. Ne gleda on kroz mene. Šta se napraviš tako kao da ništa ne znaš? Ma, slušam šta priča. Ne. Razmišljam. Razmišljaš. Pa da. O komentarima i on što kaže. Joj, Bože, ne bi vam niko u koži vama dvoma. Ne možeš, sve što uradiš je pogrešno. Aj, buka, puljač u glavu i ćošak. Tako ću i funkcionisati. Ne, ja tražim da me izvedu odavde. Da ja objasnim svoju situaciju, potpišem što imam da potpišem i doviđenja. Do tada ne pada mi na pamet večeras ni na pretresu da budem ni više ni u jednoj emisiji. Dok ne budem bila izvedena. Izvedite me na razgovor jer ja stvarno smatram da više nemam snage. Nemam snage da funkcionujem u ovom. Da ne bi morala da idem preko krovova, stvarno to ne želim. Ja mogu da ti pomognem? Evo, sad ću sliku da vam objasnim šta kad ja volim. Evo, ja volim Ibicu. Zaletim se sad ovde kod deki Spider-Man. Pa, nisi... Izletim, odem na Ibicu, ko jebe Pink, ko jebe šefa šeficu, ko jebe pare koje sam zaradio, ko jebe ovo, ko jebe... I odem na Ibicu gola kurca. I onda mora Marko gola kurca da dođe za Beograd. Ali si srećan. Nemaju ovi ljudi veze s ovim problemom. Ne pričam. I nemaju oni su sinoć, Dušica je sinoć čekala i meni Ivana Šobić prišla i rekla za onu budaletinu da ona ne može da priča ni ispred naroda ni ispred produkcije. Ali ja kao ja nemam snage više da se nosim. Ja bi najviše voljela sad da igram ovde na stolu. Šta će ostati posle tog kratkog što ti odgovara? Ništa, gomila govana i problema. E, o tome vam pričam, samo tome. E, a da sad pritrpim malo, pa da odem kad izađem odavde u julu na Ibicu pun para koko, da se vratim, sve sam ispoštovao, imam pare. E, to su kratkoročne i dugoročne zadovoljstva. Zarad dugoročnog se moramo odreći od kratkoročnih zadovoljstva. A to narod ne kapira, zato ovako završavaju. Zato što ne kapiram. U pravu ste. Vi mislite da se meni ne jebe ovde, pa treba se jebem ja ovde. Ne. A moraš malo, Marko. Pa, kasno. Ćao.
šalim se. Jel vi mislite da se meni, razumete, meni se ide go. Ja idem go kroz svoju kuću u bokser, da. Ne go, ja, u boksericama i u majici dronjavu. Ja ovde to ne mogu sebi po televiziji da priuštim, zato što želim da sutra kad se budem bavio nekim ozbiljnim poslom, mene neko ozbiljan shvati. Ali, ako pošto se meni ide golom, da se ja skinem lepo go, a onda ću da popušim kurac za taj ozbiljan posao. E tako ćete vi popušiti kurac za život dok radite ovakve stvari. I bit će vam sve gore i gore, nikad vam bolje neće biti. Nikad, sad vam je dobro, kako će vam biti kad nastavite tako. Ja sam tako nekad razmišljao, duže pa sam upao u gomilu problema bio, pa sam se pribrao, pa su mi neki pametni ljudi seli sa mnom razgovarali, koji se zovu psiholozi, mislim moja prijateljica je psiholog, jedan najbolji klinički psiholog, pa mi je objasnila onako potanko. Kako se u stvari u životu funkcioniše? Ja kažem, kako jebote ti ljudi imaju... Kaže, Marko, naučili su da se odriču. Kaže, meni Svetlana Ražnatović, Bože, maki pa čega sam se ja sve u životu odrekla da bih bila to što sam, ali se sada sebe nikad ne bih. Zamislite da smo svi radili pa u svakom trenutku... Pa ja nisam, ja sam ti prvi primjer osobe koja se ceo život odricala svega i svačega. Zamislite da smo mi sve u svakom trenutku... Ja zato toliko i obožavam ljude koji imaju muda da se ne odreknu. Za mene je to veliki izlet, razumeš? Kako vidi, razumeš li me? Znači, i sad da deki ne bi bio pokunjen, ja ću da sedim pored njega. Ali će deki da mi ozrači život. Ili da Dalila ne bi bila pokunjena, ja ću da kažem, joj nemoj Dalila, ajde, držmo se ovde, a to što nas to dodatno povređuje, to što od nas to pravi najgore ljude, to što ovo, to što ono, nema veze, razmišljat ćemo kad nas snađe, a kad te snađe možda nećeš imati priliku da razmisliš, pa ćeš onda sve skontati, ali nećeš imati priliku da razmisliš. Dobro, oni da su tako razmišljali, ona ne bi ni ušla u taj odnos sa Filipom. Marko. Ne, svaki odnos bi ušao kad se zaljubim. Ostavio bi majku rođenu. Zabole me kurac. Kako, to ti je sad kontradiktorno s onim što si rekao. Ja, jeste sigurno. To se tako kaže. Pa to se tako kaže. To se deki tako kaže. Važi. Hoće jezik pravo. Ali kontradiktorno. Ja, gleda, ovaj nalazi opravdanje za svoje postupke. Sad si kontradiktoran malo. Pa to se kosi s ovim sad što si rekao. Ma hoću da ostavim bre, misleći svakog pored mene koje. Ostavljam bre, s kim sam. Pa kako? Kako da ostavi? Mrš od mene, ne volim te više. Idem dalje. Čuj, kako jebote? Ali znam, ali to se... Pa jel mi te majka rodila da te ne ostavlja? Ali to se kosi sa ovim što si sad rekao. Šta? Trebalo da ostavi onda prostor i vremena da se tek upozna tog čoveka pa da bude sigurna, pa da izađe iz realitija, pa ovo ono. To je druga stvar, ti sad pričaš o metodologiji upoznavanja. Ne, ali ja pričam o tome, apropo ovoga što si ti ispričao čoveče. Svakog momka ostaviš za drugog, komu jebe mater. Ali ne pričam ti o tome. Nego? Ovo što si sad izložio sve. Da? Ona se vodila tako... I sam odnos sa tim Filipom stavilo u drugačiju perspektivu.